Nedeljni horoskop od 29. januara do 4. februara 2024. Ovan, posao, vaš poslovni segment je sada prilično aktivan i dobar, ali to ni na koji način ne znači da je vama sada lako, opušteno i da se sve obavlja na tenane. Naprotiv, sve što se dešava ići će kroz prepreke, bilo da su prepreke administrativne prirode ili kroz ne baš lake okolnosti i zahtevne osobe. Ali isto tako, svaku od tih prepreka vi ćete ili zaobići ili rešiti. Otvaraju se i finansijske povoljnosti kroz posao, kao što je moguće povećanje nadoknade za rad, isto tako je moguće sklapanje profitabilnog ugovora. Ljubav, ne postoji razlog da tenziju i nervozu koju imate kroz poslovni segment i kroz obaveze donosite u odnose voljenom osobom. Sami ste se uvalili, pa se sami i čupajte, vaša veza ne treba da trpi zbog toga. Partner neće baš lepo reagovati ni na manjak zajedničkog vremena, ali ni na vaša povremena šištanja, da ne bi dolazilo do praskajućih momenata između vas dvoje, osim ako pršti varnice strasti, to podržavamo skroz, izvolite, snađite se. Dajte voljenoj osobi deo svog dragocenog vremena, ali i posvećenost. Slobodni, solidan period da uplovite u neku konkretniju ljubavnu priču. Zdravlje. Meteoropatske tegobe, hronične boljke. Hrana. Meso na prvom mestu, jaja, sirevi, ali i mnogo svežeg voća i povrća. Energetsko dizanje raznovrsnom ishranom, izbjegavajte premasnu prezačinjenu hranu i slatkiše. Vik. Posao. Vrlo dobro plivate u poslovnim vodama tokom ove sedmice. Malo će se situacija uzburkati od sredine nedelje, bit će dosta obaveza, žurbe, pojedine kolege ili saradnici vam mogu malo testirati živce i strpljenje, ili ćete se sporečkati ili će se pojaviti neki administrativni problem, ali za vas je sada sve rešivo i ništa nije nemoguće. Može se u ovoj nedelji pojaviti prva zanimljiva poslovna ponuda ili predlog, o njoj vredi razmisliti. Iako ste finansijski u boljoj fazi, nije trenutak da se opuštate i bacate u trošak. Ljubav. Mirna i stabilna sedmica u emotivnim relacijama, sve je na svom mestu, postoji razumevanje i obostrana podrška, postoje dogovori, planovi i ostvarivanje istih, a postoji i lepa energija koja vuče ka strastima. Negde u središnjem delu nedelje vi možete biti malo preokupirani obavezama i nervozni, pa čak to preneti i na voljenu osobu, ali sve će se završiti sa par vamica, bez posebnog uticaja na stabilnost vašeg odnosa. Slobodni bikovi, period za uživanja, dobru zabavu, putovanja i kraća i duža. Također, i dalje ste u periodu koji je povoljan za emocije, za zaljubljivanja, ulazak u nove ljubavne dogodovštine. Zdravlje. Nešto viši nivo stresa i nervoze u ovoj nedelji. Moguće tegobe meteoropatama. Hrana. Da biste funkcionisali sa dovoljno energije, ali bez težine, potrebno je da konzumirate laganiju hranu, koju ćete rasporediti na više malih obroka. Najviše će vam prijati kombinacija mesa i salata. Blizanci. Posao. Nije ovo jednostavan poslovni period za vas. Oscilacije su prisutne skoro u svakom danu i vaša je energija promenljiva, a ni okolnosti nisu baš na vašoj strani. Tako da ćete imati faze lepršavosti koje će se smenjivati sa fazama napora i težine. Promjene su prisutne, neke od njih će vas nervirati, a neke vas pozitivno iznenađivati. Imaćete dane u kojima će se sve odvijati sporo, čak dosadno, ali i one u kojima ćete žuriti i završavati obaveze u posljednjem trenutku. Ipak, krajnji rezultat će biti pozitivan po vas. Ljubav. Telasat ćete sa osjećanjima i raspoloženjima tokom cele sedmice, isto kao i partner. Neki put će vam se osjećanja i raspoloženja poklopiti i to će biti trenuci ili dani koji su kvalitetni i stabilni, u kojima ima dobre energije radosti. No bit će i onih momenata u kojima ćete se mimoilaziti ili ćete oboje biti nervozni, nečim nezadovoljni, tada je bitno da se bolje čujete i više razumete. Slobodni blizanci, nove osobe i zanimljivi kontakti će vam svakako prijati, ali sem druženja koje hoće biti prisutno, nisam sigurna da vam ovaj period donosi neke naročite ljubavne prilike. Bar ne one koje bi bile po vašem ukusu. Zdravlje, umor, nervoza, nešto slabiji imunitet. Hrana,
Vaša bi ishrana trebala da sadrži od svačega pomalo u manjim obrocima, ali poseban akcenat stavite na mlečne proizvode, voće i povrće koje će vam izuzetno prijati. Rak. Posao. Treba će vam dosta snage i strpljenja da se snalazite sa izazovima na dnevnoj bazi, a nešto nisam sigurna da ćete ovog drugog imati na izvoz. Polovinom nedelje vam je fitilj baš kratak, pa gledajte da u tim danima izbjegavate konfrontaciju sa saradnicima, koliko god oni bili naporni i zahtevni. Ako baš ne možete da iskulirate, onda pucajte iz svih oružja, misli se u verbalnom smislu, jer ćete na taj način ipak raščistiti neke odnose, možda i zauvek. Sa novcem budite oprezniji, suviše lako vam se izmiče iz ruku. Ljubav. Mirno, nemirna nedelja je pred vama. U jednom trenutku će odnos sa voljenom osobom biti stabilan, te će bez ikakvih problema ili tenzije. U drugom, nešto vam neće biti po volji, postojaće pritisak, kačit ćete se oko sitnica, bit će prebacivanja. U trećem, strasti će nabujati, bit će varnica na sve strane, i onih lepih, ali i onih svađalačkih. Ove oscilacije vam baš i neće prijati, pokušajte da u danima vikenda malo iskulirate od svega i provedete vreme sa zajedničkim prijateljima ili u aktivnostima koje vam prijaju. Slobodni, ljubavne šanse su preko izlazaka, prijatelja, pa čak i preko društvenih mreža. Zdravlje. Stres, problem sa varenjem, moguće su i meteoropatske tegobe. Hrana. Pojačan apetit, a posebno je naglašena potreba za kaloričnijom hranom i slatkišima. U ovim danima možete lako nabaciti na sebe po koji kilogram viška, pa pokušajte da podignete ručnu kočnicu. Lav. Posao. Pred vama je naporna prva izazovna poslovna sedmica. Obaveza je dosta, neke od njih moraju dosta brzo da se završe, što se neće pokazati kao jednostavan zadatak, jer će prepreka biti. Negde polovinom nedelje imat ćete osjećaj da ništa ne postižete, da je nerazumevanje sa saradnicima i kolegama naglašeno i da se sve maksimalno komplikuje. No koliko god bile zahtevne, sve stavke će do kraja sedmice biti uspješno zatvorene. Nekima od vas ide vrlo ozbiljna poslovna šansa ili predlog. I novca će biti nešto više. Ljubav. Promene raspoloženja i neki vid nezadovoljstva jesu prisutni kod vas i mogu, a i ne moraju imati veze sa partnerskim odnosom u kojem ste, pa ćete umeti da postupcima i rečima čačnete voljenu osobu, a isto tako ćete lako odreagovati na čačkanje od strane partnera. Zbog toga će tokom cele sedmice vaš odnos biti u oscilacijama, sve je ispravljivo i rešivo ako ne odete u preterivanje. Slobodni lavovi, osobe sa kojima ste u kontaktu mogu vam prijati i činiti da se osjećate dobro, ali nisam sigurna da ćete baš biti spremni za ulazak u ozbiljniju emotivnu priču. Da se igrate i flertujete, to svakako da. Zdravlje. Zdravstveni segment nije sjajan, postoji mogućnost za prehlade, viroze, povrede, hronične boljke. Hrana. Budite umereni, pogotovo što će vam raspoloženje biti vrlo promenljivo, a u tim okolnostima se skloni da se tešite hranom. Izbegavajte prejedanje u večernjim satima. Devica. Posao. Da, obaveza će zaista biti puno, ali će istovremeno postojati i vaša organizovanost, preciznost, tačnost, to će se sve završiti na vreme. Najviše će vas opterećivati to što će se pojavljivati nove i neplanirane obaveze, ali ćete i to rešavati u hodu i to više nego uspešno. Generalno gledano, vaš poslovni segment je u periodu kada se sve ono što ste uložili ranije, isplaćuje. Baš kad pričamo o isplatama, financije su vam izuzetno dobro postavljene i zaradit ćete više od onog što očekujete. Ljubav. Pred vama je dobra nedelja kada su emotivne relacije u pitanju. Obaveze vam do duše mogu oduzimati vreme i donositi pomalo nervoze, ali odnos između partnera i vas je ipak prikazan kao stabilan. Neka pitanja koja su vas opterećivala u prethodnom periodu sada mogu biti rešena i dogovori postignuti. Ukoliko nađete vremena, otputujte negde na par dana, oboma će vam prijati da se resetujete i više uživate zajedno. Slobodne device, sedmica je apsolutno otvorena za ljubavna dešavanja. Ovo je značajan period za vas u kojem se mogu pokrenuti ozbiljne prve trajne ljubavne priče. Zdravlje. Nešto viši nivo stresa. Imunitet je blago u padu, pa više vodite računa o sebi. Hrana.
Ne preterujte sa punomasnim mlečnim proizvodima i mesom, pogotovo mesnim prerađevinama. Potrebna vam je riba i dosta svežeg povrća. Prijaće vam i kiselo mleko, kefir. Vaga, posao. Svesni ste da je pred vama more poslovnih obaveza, a isto tako vam je jasno da će vam u ovoj sedmici neke druge stvari odvlačiti pažnju, privatne i porodične obaveze, i da nećete moći u potpunosti da se posvetite poslu. Ipak, uglavnom ćete uspevati da se organizujete da posao ne bi trpeo, i čak ćete biti više nego zadovoljni onim što ste postigli. Neki projekti ili poslovne ponude iz prošlosti sada ponovo mogu postati aktuelni, a izgleda da ćete na njima i solidno zaraditi. Finansijski stojite dosta dobro. Ljubav. Imat ćete veća šaltanja raspoloženja, pa se kod vas mogu smenjivati periodi pojačane osetljivosti, plačljivosti, nostalgičnih nota sa periodima razdražljivosti i nervoze. Ne ronite po negativnim raspoloženjima, ipak je oko vas dosta toga što je dobro, lepo, radosno i što vas diže. Ako postoji konkretan problem u partnerskom odnosu, rešavajte ga hladne glave. Ako pak ne postoji, zašto onda pravimo problem bez problema? Slobodne vage, najviše ima prostora za strasti, za ljubavnu prošlost, pa čak i za tajne veze. Za vas je ovo čudan ljubavni period, kao da vam ne daje u potpunosti ono što želite. Zdravlje. Kod starijih, hronična problematika. Mlađi, prehlade. Hrana. Više ćete se energetski trošiti u ovom periodu i bit će vam potrebna kaloričnija hrana. No te kalorije neka idu kroz sve vrste mesa, ribu, jaja i mlečne proizvode, a ne kroz testa, slatkiše i pojačan unos šećera. Škorpija. Posao. Nedelja sa vrlo zanimljivim susretima, kontaktima i razgovorima sa osobama sa kojima ste poslovno povezani ili sa kojima ćete se tek povezati, a sada udarate temelj buduće saradnje. Neki od ovih razgovora će vam biti od velikog značaja, jer ćete dobiti informacije koje su vam potrebne, nove ideje ili će vam biti od pomoći prilikom donošenja važnih odluka. Generalno gledano, poslovna sedmica vam jeste pomalo naporna i zahtevna, ali izuzetno dobra. Čak i po pitanjima financija. Ljubav. Ponekad malo nestabilna, ali generalno dobra energija postoji između partnera i vas tokom ove sedmice. Umećete i da pozitivno iznenadite i podstaknete, ali i da smirite i podržite jedno drugo. Umećete da se dogovorite i ispoštujete dogovoreno. Umećete i da napravite planove i uživate u zajedničkim aktivnostima. Te povremene nestabilnosti se mogu javljati zbog talasa ljubomore ili nervoze zbog obaveza. Ali su prolazne, slobodne škorpije, i za vas je ovo povoljan ljubavni period. Nove osobe ulaze u vaš život i donose vam dobru energiju, pokreću vas. Za neke od vas postoji šansa i da nalete na eks partnera, potpuno slučajno. Zdravlje. Bavite se fizičkom aktivnošću, relaksirat će vas i prijati vam. Prolazne prehlade, a kod starijih, blaža hronična problematika. Hrana. Vi ste u takvom raspoloženju ove nedelje da niste skloni da sebi uskraćujete bilo šta kada je hrana u pitanju. Šta god vam preporučivali ili savjetovali, vi ćete raditi ono što želite. Strelac. Posao. Hroničan umor i mentalna opterećenost su prisutni kroz poslovni sektor. Obaveza i raštrkanosti je zaista mnogo, koliko god vi bili spremni da ih završavate i suočavate se sa njima. I u ovoj nedelji ćete se napričati, natrčati, nadogovarati, neke ćete obaveze rešavati na lakši način, na nekima ćete se saplitati i ponavljati ih, ispravljati. Posao će biti obavljen na kraju u zadatim rokovima, ali uz mnogo vaše nervoze. Što se finansijskog sektora tiče, on je sada prilično korektan i pored troškova koji su povećani. Ljubav. Verovatno je da se malo toga odvija onako kako biste vi želeli, ne samo u vašem partnerstvu, nego i u drugim životnim segmentima. Taj osjećaj sputanosti, usporenosti i nezadovoljstva jeste prisutan i vaša će energija biti polovična, samo povremeno ćete bljesnuti i biti harizmatični onako kako vi umete, uglavnom ćete osjećati zamor materijala. Odnos sa voljenom osobom će biti takav kakav je, niti smrdi, niti miriše fazon. Slobodni strelčevi, imat ćete faze u kojima ste aktivni, spremni za flertovanje, osvajanje, zabavu, ali ćete imati i one druge u kojima će vam najviše odgovarati da se povučete i mirujete.
zdravlje, nervoza, umor, oslabljen imunitet. Hrana. Imate dovoljno energije, ali je potrebno da je održavate zdravom, kvalitetnom i raznovrsnom ishranom. Smanjite upotrebu brašna i šećera i preorijentišite se na meso, ribu, mlečne proizvode. Jarac. Posao. Maksimalno ste posvećeni svemu što se vezuje za posao i tokom ove nedelje očekujte nastavak vrlo dinamičnih događaja, dogovora, mnogobrojnih poslovnih kontakata, sastanaka. Sve ovo što se dešava vam prija, jer idete nezaustavljivo ka svojim ciljevima, okej, postoji i dosta nervoze i vaše mentalne okupiranosti, ali nemojte žaliti truda, jer će vredeti. Ne samo kroz kratkoročne rezultate i kroz povećanje vaših financija, već i kroz stvaranje odskočne daske za ozbilja poslovna dešavanja i projekte. Ljubav. Generalno gledano, situacije u emotivnim partnerstvima su više nego korektne. Mnogo toga je na svom mestu i situacije sa voljenom osobom se odvijaju stabilno i uz puno razumevanja. Ako ćemo tražiti dlaku u jajetu, naravno da ćemo je naći, bit će tu momenata u kojima postoji malo nervoze i u kojima se ne kopčate baš na prvu loptu, ali obzirom na sve ostalo što je dobro, ovo su zanemarljivi i nadasve lako rešivi trenuci. Slobodni jarčevi, kad ako ne sad. U periodu ste kada je sve na vašoj strani, još samo ostaje da uradite ono što je do vas, da budete aktivni i pomognete ljubavi da pronađe put do vas. Zdravlje. Glavobolje, hronični problemi. Hrana. Male porcije mesa ili ribe u kombinaciji sa svežim ili varenim povrćem izuzetno će vam prijati. Mlečni proizvodi vam odgovaraju, posebno kiselo mleko. Biće pojačani unos tečnosti, naročito kroz čajeve. Vodolija. Posao. Ovo je period u kojem je potrebno da pokažete mnogo odgovornosti i posvećenosti u poslovnom sektoru. Vi hoćete ostvariti svoje ciljeve i rešiti svaku situaciju koja je ispred vas, ali će vam za to biti potrebno mnogo više truda i mentalnog trošenja nego inače. Sa saradnicima će odnos biti prilično korektan, sa šefovima ćete se razumeti, povremene bagove možete imati sa papirologijom, administrativnim zvrčkama i naravno, sa žurbom da u posljednjem trenutku završavate obaveze. Ljubav. Niste u onom svom opuštenom fazonu, samo povremeno bljesnete, više ste u fazama u kojima ste zamišljeni, usporeni, ne baš nešto naročito zadovoljni. Suštinski, malo je verovatno da postoji iole ozbiljniji problem između partnera i vas. Problem je u vašoj glavi, strahovima, nedoumicama, osjećaju da je odnos previše statičan i jednoličan. Zato se potrudite da u tim momentima kada vaša energija bljesne, donesete dobro raspoloženje, inicijativu, zabavu. Slobodne vodolije, sve novo započete veze i vezice nose dozu komplikovanosti, koliko god bile zanimljive i inspirativne po vas. Zdravlje. Hronične tegobe starijim vodolijama. Moguće su glavobolje i oscilacije pritiska. Hrana. Neki od vas su sada više skloni uživanjima, drugi se mogu na nervnoj bazi zatrpavati hranom. Suština je ista, nemojte preterivati, naučite da sebi uskratite na kar grickalice, slatkiše, hranu u noćnim satima. Ribe. Posao. Bićete u vrlo trčećem fazonu tokom cele ove sedmice. U nekim dogovorima ćete uspjeti brzo da se sporazumete i aktivirate, dok će vam za druge biti potrebno mnogo živaca i strpljenja. Period nije poslovno jednostavan po vas jer je dešavanja mnogo i sva su važna, ali sa druge strane, uspješan je po vas. Rešit ćete svaku stavku koja vam je bitna, ali verovatno u posljednjem trenutku. I pored vaše dobre organizacije, postojaće moment kada ćete se zapetljati i nećete znati gdje ćete pre. Ljubav. Nagomilajte neka pitanja ili nedoumice unutar sebe, ukoliko postoji bilo kakva situacija koja vas opterećuje, bilo da se vezuje za odnos sa voljenom osobom ili za neki drugi životni sektor, dobar je trenutak da se otvorite i sa partnerom popričate. Razumeće vas i podršku ćete dobiti. U suštini, u periodu ste koji nosi stabilnost u ljubavnim relacijama, pa ne dajte da vam nešto kvari sreću. Slobodne ribe, neko vas čačka, intrigira, budi vam zainteresovanost. Izgleda da ova osoba nema nameru da odustane od vas, mogli biste da pokušate da dozvolite da se stvari pokrenu, zakotrljaju. Zdravlje. Odmarajte, potrebno vam je to. Hrana.
U periodu ste kada lako lepite kilograme. Baš iz tog razloga trebali biste da primenjujete neka osnovna pravila, mali obroci, raznovrsni, bez belog brašna, slatkiša. I bez grickanja u noćnim satima.